Dečko, mi smo se upoznali. Jesmo. Ono na konferenciji za novinari, pratio sam tu neke utakmice. Polako si ulazio u formu, imao si i povredu i tako dalje. Jesmo. Ja se nadam da si sad potpuno spreman. Sad je dosta bolje, na početku je bilo malo problema dok uđem u ritam i to jer sam malo odsustvovao, ali sad je već dosta bolje. Fizički prošlo je, koliko si već u Pirotu? Pa, skoro mesec dana. Jesi Piroćanac, još nisi. Ova dvojica su već gotovi. Ali... Oni jesu. Ja se reci mi kakva atmosfera, je li to ono što si očekivao? Ili... Jeste, i bolje nego što sam mislio. Znao sam da su ovde dobri momci, da se dobro radi, tako da nisam pogrešio što sam došao ovde. Ne žalimo za onima što su otišli, smo rekli da su došla dva, ajde da kažem tako, bolje. Ja se nadam da će to pokazati. Nadam se i ja, trudit ćemo se, damo se od sebe. Proletar nam je uvek protivnik u prvom kolu. Da. Trebalo bi da pobedimo, idemo ka pobedi, naravno, kući svaku utakmicu, trudimo se gostovanja, tako isto da igramo i ulazit ćemo u formu iz utakmicu. Aj, neke se sreću. Hvala puno. Ćao.